Dan porodice je manifestacija koju organizuje mesna zajednica Mala Bosna uz saradnju sa lokalnom samoupravom, evo već druga godina. Manifestacija koja je namenjena, po ovome što vidimo, isključivo najmlađima deci, ali ovo je samo način da se podsjetimo koliko je porodica bitna kao ćelija društva. Mi svi brzo živimo, najmanje imamo vremena da posvetimo onima kojima to zapravo i treba. Tako da je ovo dan samo kao napomena da kome treba da obratimo pažnju, ne samo ovaj dan, nego i u toku cele godine. Tako da se nadam da će ovoj deci danas ovde biti lepo, imaju puno sadržaja, program je veoma bogat i što je najvažnije, osim zabavnog karaktera, ima i edukativni karakter. Nadam se da ćemo ovu manifestaciju nastaviti i narednih godina. Branko Jakovljević. Tako je. Pa danas imamo ovde jednu manifestaciju koja je u fokusu porodica. Cilj nam je da omogućimo deci, mamama i tatama iz Male Bosne, ali i iz celog grada, da se zajedno druže u ovom lepom ambijentu. Imaćemo dečije zabavne sadržaje, predstavu za decu, muziku dečiju, tobogane, ringišpile, sve ono što deca vole. Mislim da u današnje vreme kada jako brzo živimo, obaveze zauzimaju najveći deo našeg vremena, mislim da je važno da se setimo šta je ono što treba nam bude na listi naših prioriteta, to je svakako porodica, deca, dečji smeh, dečja graja. Danas je najbolja prilika za to. Pa, na ovu ideju smo došli tako što smo primijetili da u našem naselju ima mnogo dece, a da nije postojala ni jedna manifestacija koja se bavi isključivo decom, tako da smo rešili da organizujemo ovako nešto. Zovem se Nevena, prezivam se Đola. Jako se radim što ću se ovde igrati danas i jako sam se obradovala što mi mama ovde dovela.